tribinu koju zajednički organizuju profesionalno udruženje novinara Srbije ProUNS i udruženje elektronskih medija Komnet Srbija. Mi smo u najavi ove tribine imali potvrđena gostovanja gospodina Aleksandra Gajovića, državnog sekretara u Ministarstvu kulture i informisanja, ali on iz opravdanih razloga morao danas da otkaže učešće. Umesto njega sa nama je gospođa Snežana Pečenčić, načelnica u sektoru za informisanje i medije u Ministarstvu informisanja, kulture i informisanja, koju želim dobrodošlicu i hvala što ste danas sa nama. Trebalo je da sa nama bude i potvrdila je učešće, ali zbog bolesti je otkazala gospođa Gordana Janković, šefica misije OEBS-a za medije u Srbiji iz zdravstvenih razloga. I trebao je da bude gospodin Nino Brajović, sekretar UNS-a, bivši državni sekretar, ali on je isto imao neke probleme porodične prirode, pa se izvinjavam i njegovo ime. Tu je sa nama gospođa Danijela Ivančević, predsednica društva novinara Niša, ovako kao pomoć i podrška. A ispred organizatora tu su gospođa Emilija Marić, predsednica upravnog odbora Udruženja elektronskih medija Komnet. Dobrodošlica i vama dvema. I gospodin Zoran Veličković, predsednik ProUNS-a. Dobrodošao Zorana i hvala što ste sa nama. Pa evo, dame i gospodo, da krenemo priču o značaju, ulozi i položaju faktički lokalnih medija, lokalnih i regionalnih, jer ta granica se izgubila u poslednjih nekoliko godina od procesa digitalizacije. Lokalni su postali više nego regionalnim značajima, skoro pa nacionalni. Dakle, medijska scena u Srbiji, pogotovo medijska scena lokalnih medija, se u poslednjih 6, 7, 8 godina izmenila iz temelja. Nekoliko faktora je na to uticalo, od seta medijskih zakona koji su uredili medijsku scenu u Srbiji na jedan nov način, ali najdrastičniji aspekt tog uređivanja je bio onaj koji se ticao finansiranja lokalnih medija, koji su u prethodnom periodu finansirali na osnovu ugovora sa lokalnim samoupravama. To više nije moglo da bude tako, pa se prešlo na takozvano projektno sufinansiranje ili sufinansiranje proizvodnje medijskih sadržaja od posebnog, odnosno od javnog interesa. To je, dakle, jedan od faktora koji je promenio taj položaj ovih lokalnih medija. Privatizacija, koja je, kao što dobro znate i svi, gotovo prepolovila broj lokalnih medija u Srbiji. Izazovi tehnoloških promjena koji su sa dva aspekta uticali na položaj lokalnih medija. S jedne strane, pomenuta digitalizacija koja je od lokalnih napravila minimum regionalne, u nekim slučajima i nacionalne medije, zašto oni nisu bili spremni, niti mogu da odgovore, treba to ne samo tehnički ispratiti, nego i programski, kadrovski, finansijski itd. Interno je ta digitalizacija tražila tehnološko osavremenjavanje lokalnih medija, što opet, znate i sami, traži i finansijske resurse pre svega, zašto opet lokalni mediji nisu bili spremni. Zatim, drastično se smanjila onim setom, izmenom zakona o informisanju, drastično su se smanjila sredstva koje su lokalne samouprave u tom potonjem periodu izdvajale za lokalne medije. Jednostavno, neke su se ponašale tako, ne sve, ali neke i dobar deo njih. Ok, sad ste nam skinuli jaran s vrata, ne moramo više da finansiramo lokalne medije. Neka to tržište preuzme, reguliše, pa šta bude. U poslednjih godinu ili dve dana se ta situacija u nekoliko poboljšava. Naime, pogotovo poslednje, odnosno ove godine, lokalne samouprave su u proseku za jedno 10%, govorimo o proseku, neke više, neke manje, povećale te budžete koje izdvajaju za lokalne medije. Zatim, tržište oglašivača koje se bukvalno iz godine u godinu
kao što i sami većina vas zna, drastično smanjuje i pogotovo je loše po lokalne medije, jer, ajde da kažem, broj oglašivača na lokalu se drastično smanjio ili su prerasli te potrebe lokala, pa su postale kompanije od većeg interesa za većim tržištem, pa im lokalni mediji ne trebaju, a da ne pričamo o ulozi marketinških agencija koje su prosto u tom svom nekom radu se opredelile da je mnogo lakše kontrolisati kampanju koju realizuju preko jednog nacionalnog oglašivača, nego da to rade preko većeg broja lokalnih oglašivača. Zatim, tu se desila još i nesrazmerna fiskalna zahvatanja preko, pre svega, opterećenja za prihode emitera. Pre svega tu mislim, ova digitalizacija opet je donela novi faktor na tržištu koji je trebalo finansirati od strane lokalnih medija, emisione tehnike. Znate da su recimo televizije najviše tim pogođene, imale su većina njih svoje predajnike, sisteme i tako dalje. Sada je to trebalo preći na ovaj sistem i naravno iznajmljivati i plaćati. Ta zahvatanja predstavljaju enormno opterećenje, pogotovo za lokalne medije, a tu su svakako nesrazmjerna zahvatanja drugih, kao što su recimo organizacije za zaštitu autorskih i srodnih prava, Sokoljov, PSP i tako dalje. Loš socijalni položaj u lokalnim medijima, koji prouzrokuje to da prosto ne može da se novinar plati adekvatno, to onda znači da će onda ode, napusti medije i traži posao u drugoj sferi koja to može da plati, a kao što znate, usled odliva zaposlenih, odnosno nezaposlenih u inostranstvu, a delom zbog povećanog zapošljavanja u Srbiji kao posledice otvaranja novih radnih mesta, jednostavno na tržištu nema i mnogi lokalni mediji mesecima raspisuju konkurse za novih ljudi, novinara, snimatelja, montažera, toga na tržištu jednostavno nema. I stara je tema, a ide svakako i u ovih poslednjih godina, ali i pre ovih pomenutih 6-7 godina, napadi i pritisci na novinare i medije, svakako i na lokalne i na nacionalne, nisu se smanjili, nego jednostavno može se reći da su se i povećali, pogotovo u poslednje vreme od strane, hajde apostrofiram samo jednu, izdvojim samo jednu grupu, a to su političke partije. Ipak, lokalni mediji postoje u Srbiji i o značaju, ulozi lokalnih medija mislim da prosto ne treba da se puno priča. Njihovo mesto ne može niko zdravog razuma, poštene namere da ospori, jer jednostavno svedoci smo svi da se na nacionalnim medijima uglavnom o lokalu i životu lokala, odnosno građana na lokalu, piše samo u nekim ekstremnim situacijama, tipa desilo se ubistvo ili ovo ono, ili došao predsednik, premijer, ministar i tako dalje. Sve ostalo ostaje za nacionalne emitere, oglašivače, ne oglašivače, nego medije, nedostupno, i to jedino o tome izveštavaju, pišu, prate lokalni mediji, i to je prosto nezamislivo. Bez toga prosto ne bi ta sfera bila toliko pokrivena. Zato prosto bih ja pažnju danas pokušao da usmerim na to da dođemo do nekog odgovora kako doći do održivog informisanja u javnom interesu na lokalnom nivou ili u lokalnim zajednicama, kako da finansijski dođemo do održivosti lokalnih medija, kako bolje povezati građane i medije na lokalu, odnosno jednom rečju kako unaprediti položaj lokalnih medija. Toliko za sam početak. Ja ću zamoliti gospođu Snežanu Pečančić, načelnicu u sektoru za informisanje i medije u Ministarstvu kulture i informisanja, da nam da svoj pogled.
Dobroveče, ili dobar dan svejedno. Želim da vas pozdravim ispred Ministarstva kulture i informisanja. Žao mi je što danas sa nama nije ni državni sekretar, ni pomoćnik, ali zbog iz opravdanih razloga nisu mogli biti tu, pa sam tu ja, načelnik pravnog odelenja u sektoru za informisanje i medije. I otprilike ono što ću vam ja reći, to je neka zakonska regulativa koja se odnosi na lokalne medije i zašto su oni upravo ušli u zakonsku regulativu, ne ušli, nego zašto zakon i ustav, koje odredbe imaju zakon i ustav koji su značajne za dalji razvoj lokalnih medija. Naime, sam Ustav Republike Srbije kao osnovna prava predviđa pravo na slobodu govora i izražavanja. Za slobodu govora i izražavanja nama su od velikog značaja i lokalni mediji. Ustav daje pravo na slobodu medija, znači da svako može biti osnivač medija pod zakonom predviđenim uslovima, a takođe govori Ustav i o pravima građana na blagovremeno, potpuno i objektivno informisanje. Da bi se sva ta ustavna načela ostvarila, mi moramo imati i lokalne medije, razvijenu mrežu lokalnih medija. Ne možemo reći da nemamo lokalne medije. Ako pogledamo u registru medija, broj medija koji je postojao prošle godine i koji postoje, vidjet ćemo da se on povećao za 100. Sa 2300 danas imamo 2400 medija. Znači, to utiče na medijski pluralizam pozitivno, međutim, to nisu više mediji, klasični lokalni mediji kakvi su nekada bili. Naime, sam sistem informisanja se bitno promenio. Mi više, pored štampanih elektronskih medija, sve više imamo i medije na internet mrežama, znači online medije, koji na neki način jesu sistem informisanja, ali ne onaj klasični sistem. Danas mislim da nam je tema upravo mediji na lokalnom nivou, štampani i elektronski, koji su predviđeni zakonom o elektronskim medijima, zakonom o javnom informisanju i medijima, kao neki osnovni oblik informisanja stanovništva i dalje, treba govoriti kako unaprediti te medije i kako stvoriti neki regulatorni okvir i ekonomske uslove da oni opstanu, da bi to informisanje građana bilo što bolje. Medijski zakoni doneti 2014. bitno su promenili, da kažem, tu medijsku oblast, a samim tim i položaj lokalnih medija. Proces privatizacije je doveo do toga da sva javna preduzeća koja su postojala u oblasti medija su privatizovana, a sredstva koja su davana tim lokalnim medijima iz budžeta lokalnih samouprava nisu donošenjem zakona o javnom informisanju i medijima prebačena, da kažem, na nove stavke lokalnih budžeta i ne daju se više lokalnim medijima za medijske sadržaje, već su ta sredstva se negde izgubila. Izgubila se na nekim drugim pozicijama lokalnih samouprava. Mi u Republici smo se trudili da ta sredstva ostanu, mi nismo ni imali u stvari medije koje smo finansirali sem Tanjuga, pa smo deo tih sredstava od novinske agencije Tanju, kada je ona nije privatizowana, ali je prestala da se finansira iz budžeta, prebacili za projektno sufinansiranje, dok mnoge lokalne samouprave to nisu uradile i mi smo došli u situaciju u ovoj sferi da u jednom trenutku 2015. 2016. čak i 2017. veoma mala sredstva je lokalna samouprava izdvajala za finansiranje lokalnih medija putem projektnog sufinansiranja, što je bio po zakonu jedini mogući način finansiranja lokalnih medija. To je vrlo oštetilo lokalne medije i dovelo je do gašenja mnogih. Kažem, ako pogledamo registar medija koji kaže iz koga možemo vidjeti da se broj medija povećao, to se zaista odnosi na portale, na online medije, ali ne i na lokalne medije u smislu o kome govori zakon o javnom informisanju i medijima. Mnogi štampani mediji su prestali da postoje, mnogi elektronski mediji su prestali da postoje. Kažem, razlog je što su mnogo manja finansijska sredstva na lokalu bila odvajana, a razlog je i taj što je zakon o elektronskim medijima
uvođenjem digitalizacije, znači prvi faktor je privatizacija koja je promenila sliku u lokalnim medijima, drugi faktor je digitalizacija. Digitalizacijom mi smo izgubili lokalni nivo emitovanja. Nivo emitovanja je sada samo regionalni i nacionalni, to je povećalo troškove za mnoge emitere, elektronske emitere koje oni nisu mogli da izdrže i samim tim su se ugasili. Sad pitanje je šta, dakle, uraditi da vratimo u život te lokalne medije koji, kažem, su jako važni i neophodni da bi se u prvom redu i ona ustavna načela koje garantuju ustav pravo, znači građana, istinito i objektivno informisanje, a ujedno i osnovno načelo slobode mišljenja i izražavanja, da bi bili ostvareni u praksi, mi moramo mnogo više raditi na razvoju i očuvanju lokalnih medija. Koji su to načini? Šta je potrebno promeniti u zakonu? Prvo, šta ne treba menjati u zakonu, možda dograđivati, ali na bolji način primenjivati? Mislim da projektno sufinansiranje koje je uveo zakon o javnom informisanju i medijima je institut koji nije se najbolje primenjivao. Moram to, ne mogu reći da nije dobar, da je prevaziđen, da ga treba promeniti, ali mora biti bolje primenjivan. Mnoge lokalne samouprave u primeni tog projektnog sufinansiranja nisu se snašle. Prvo, potrebno je obučiti samu lokalnu samoupravu, administraciju, kako se primenjuju te odredbe. Drugo, potrebno je imati stručne komisije koje primenjuju projektno sufinansiranje. Verujte, iako je zakon predvideo da te stručne komisije se obrazuju od ljudi koje predlažu medijska udruženja i medijske asocijacije, često, bar na republičkom nivou, dolaze ljudi koji nisu najstručni da procenjuju vrednost projekata i to jako utiče na konačne rezultate konkursa. I treća stvar, sami aplikanti u tom projektnom sufinansiranju, a to su lokalni mediji, nisu dovoljno obučeni da dobro napišu svoje projekte. I mi svake godine na republičkom nivou bar 10% projekata u startu odbijemo zato što ne zadovoljavaju osnovne kriterijume i rokove koji su dati u javnom pozivu. To je veliki broj. Ja kažem, 10% je ipak veliki broj da bude odbijen iz tog razloga. Neki se, naravno, od 1400 aplikanata, 400, na primer, to je neka trećina, da kažemo, dobiju sredstva, ali ostali su odbijeni zato što možda nisu dovoljno kvalitetni ili što nema dovoljno sredstava, ali šteta i neke kvalitetne projekte odbiti koji nisu bili u stanju da te aplikacije ispune kako treba. Znači, potrebno nam je prvo da bi se ovi zakoni, da bi se medijski zakoni primenjivali, obuka na svim nivoima, lokalnih organa vlasti, aplikanata i samih komisija stručnih koje daju predloge rukovodiocima ko treba da dobije sredstva. To je jedna stvar. Znači, treba zadržati institut u zakonu, treba ga bolje primenjivati. Ali ono što tu nedostaje, to su opet sredstva. Čini mi se da nije dovoljno sredstava koja se izdvajaju za to finansiranje, projektno sufinansiranje. Naročito ne na lokalnom nivou. Kažem, mi smo na Republici pokušali da zadržimo i da svake godine taj nivo i povećavamo sredstava, ali mislim da je to u lokalu potpuno utonulo posle ukidanja javnih preduzeća i da ta sredstva treba na neki način povećati. Naravno, ne možemo mi to uraditi, ne možemo čak ni onim predlozima, puno predloga postoji medijskih udruženja da se zakonom opredeli 2% sredstava, to je nemoguće uraditi, odmah da vam kažem. Ustav ne dozvolja, znači neko autonomno pravo lokalne samouprave da raspolaže svojim budžetom koji ima. I ne možete zakonom ni lex specialis nametnuti obavezu opštini koliko će ona sredstava izdvajati za informisanje. U tom slučaju bi moglo i zdravstvo tražiti 2%, 2% pa ekologija i onda lokalna samouprava bi potpuno bila obespravljena da raspolaže svojim budžetom. Znači, Ustav kaže da je to pravo lokalne samouprave. Naše je da se sa lokalnom samoupravom svake godine dogovaramo, insistiramo, tražimo, razgovaramo, ne bi li se taj iznos povećao, da oni uoče da je to korisno i za njih i za građane na njihovoj teritoriji. Kažem, dugo postoji ta teza 2%, 2%, mislim da ona ustavno nije održiva, da mi zakonom namećemo te procente koje će lokal izdvajati, ali da je potrebno da se više izdvaja, apsolutno mislim da jeste. Drugi način, pored tog projektnog sufinansiranja,
je verovatno umrežavanje. Umrežavanje prvo elektronskih medija na lokalnom nivou. Znači sad imamo samo regionalnu pokrivenost. Na više bivših lokalnih nivoa potrebno je da se elektronski mediji da se dogovore, da se umreže i na taj način će njihove obaveze prema regulatornim telima kao što je RATEL, kao što je REM biti nešto niže i to će im omogućiti da bolje funkcionišu, da imaju više sredstava i da bolje programske sadržaje prave u krajnjoj liniji. Što se tiče štampanih medija, mi smo i kad je donet zakon o PDV-u, davno još istina, već tada videli da taj porez na dodatnu vrednost koji je bio tada 18%, kasnije nešto i povećan, da je on previsok za štampane medije, pa smo ga u tom već donošenjem tog zakona tražili njegovo smanjenje na nekih 10 pa 8% i to je bio dobar potez. Znači, nizom poreskih olakšica možemo poboljšati položaj lokalnih medija, njihovom svešću o potrebi umrežavanja i naravno uticajem na lokalnu samoupravu da ta sredstva, a i na republičkom i pokrajinskom nivou, budu veća nego što su sada. Verovatno postoji još načina, trenutno je u procesu donošenja medijska strategija i u toj medijskoj strategiji govori se o problemima lokalnih medija, o potrebi njihovog jačanja, o potrebi njihovog boljeg finansiranja i tu se pokušavaju naći neka rešenja koja bi doprinela da lokalni mediji bolje funkcionišu, jer to je zaista jedan od osnovnih javnih interesa. Kažem, interes je medijski pluralizam, da građani dobiju razne informacije iz raznih izvora, od, da kažem, sa raznih izvora, pošto su vlasnici različiti, i da se tako neka demokratska slika društva poboljša, znači da građani mogu sami svojom svešću određivati, opredeljivati se za određene ideje, mišljenja i tako dalje. Šta će biti u medijskoj strategiji, ne mogu tačno vam sada kažem, medijska strategija još u nekoj preispitivanju. Mi se nadamo da će moguće do raspisivanja izbora ona i biti doneta, ali imam neki strah prateći tu celu priču. Kad se donese medijska strategija, znate, potreban je i neki period da se uradi akcioni plan za njeno sprovođenje, što verovatno u mandatu ove vlade, dok ne postane tehnička, ne znam da li će biti moguće doneti. Mi bismo voleli i bilo bi dobro da je ta strategija i ranije doneta, da bismo mogli pristupiti izmeni zakona. Znači, nama su ključni i zakoni, pored medijske strategije, da se radi na zakonima u kojima će se prepoznati potrebe lokalnih medija i možda i jasnije kroz neke norme njihov popisati. Jer mi sada nemamo norme o lokalnim medijima. Mi nešto imamo malo u zakonu o elektronskim medijima, ali kažem, lokalni mediji više ne postoje, postoje regionalni. Samo u tom smislu i zakon o elektronskim medijima spominje kao neki prelazni oblik. Ali definitivno ti lokalni i regionalni mediji kod nas postoje, jako su bitni i za građane, i za razvoj demokratskih odnosa kod nas, i za ostvarivanje tih osnovnih ustavnih načela i ja se zalažem za to da deo budućih medijskih zakona imaju i norme koje se odnose na prava i obaveze, da kažemo, lokalnih medija u oblasti informisanja građana. Hvala. Izvinite, se baš najbolje spremila, iznena da mi je ovo došlo kao obaveza, ali eto, nadam se da mogu da vam pomognem eventualno nekim pitanjima još i odgovorima na ovu temu. Hvala. Bilo je vrlo, vrlo korisno. Hvala, gospođi Snežani. Emilija Marić, predsjednica Upravnog odbora Udruženja elektronskih medija Komnet. Dobro večer svima. Ja ono što sam htela da istaknem, neću dužiti, da kažem koliko je značajno što smo se umrežili, što smo napravili jednu ovakvu mrežu kao što je Komnet. Komnet je krenuo od nekih par televizija, šest, prvo tri pa šest, tako je bilo. Šest televizija iz Vojvodine i kako smo lepo počeli da radimo, tako je bila potreba da se širimo, proširili smo se na celu Vojvodinu, evo sada, hvala Bogu, i na celu Srbiju. Takođe širimo se i na pojedine, kako smo krenuli sa elektronskim medijima, tako se širimo dalje i na štampane medije, na internet portale, na radio stanice, što je nama jako drago. I sada nas ima već preko 300.
što je, ja mislim, jedna velika snaga za nas u medijskom smislu. Što sam htela da istaknem, što je jako važno da lokalni mediji ili regionalni, kako ih sad zovu, ali ipak mi smo lokalni jer se bavimo nekim lokalnim temama, su izuzetno značajni. Nacionalne televizije se ne bave pojedinim mestima, njihovim problemima, nekim stvarima koje su značajne za gledaoce i za te građane i mislim da mi tu imamo primat, imamo primat u našem informativnom programu gde se bavimo temama koje su jako značajne za građane koje žive u našim zajednicama. Nažalost, ne možemo da se merimo ovo jer je globalizacija ni sa nacionalnim elektronskim medijima, ne možemo da se merimo ni sa brzinom internet portala, ali možemo da se merimo sa kvalitetom informacija koje dajemo i koje će nas nametnuti kao neki obavezan medij bez koga naša zajednica ili naše mesto ne može. Isto tako jako je važno da budemo umreženi, da što više radimo, jer mi zajednički, evo već sada imamo dosta emisija gde obuhvatamo celu Srbiju i zajednički razmenjujemo materijale, informacije, što je jako bitno, što je bitno i našim gledaocima, jer svako voli da vidi šta se dešava i dole, ovi na severu vole da vide šta se dešava dole u Srbiji, jer mi smo svi jedna zemlja i volimo da gledamo kako se naša zemlja razvija. Takođe, što je, ja mislim, veliki značaj lokalnih medija je što posebno televizije imaju programe na jezicima nacionalnih manjina koje žive u njihovim lokalnim sredinama. To nacionalne televizije nemaju, to je naša prednost i to je nešto što mi moramo da negujemo i da vodimo računa o tome i mislim da to treba i u budućnosti da se i dalje razvija. Ono što mislim da je jako značajno, a šta mi kao lokalne medijske kuće možemo da uradimo, je da aktiviramo naše sugrađane, da pravimo akcije kao što, na primjer, Novosadska televizija je imala jednu jako lepu akciju, to je izbor za najlepšu baštu Novog Sada, zajedno sa Dnevnikom i zajedno sa Color Press Media Grupom, gde smo stvarno imali ogroman broj oni koji su se prijavljivali, imali smo u jednom parku dodelu izbor za najlepšu baštu, park je bio popunjen i mala deca su učestvovala, njihovi roditelji, bukvalno stvarno je bilo jako gledano i to je jedna jako lepa akcija i mislim da svi lokalni mediji treba da učestvuju u tome, da daju primer. Sada imamo akciju Heroj ulice, gde ćemo na kraju godine izabrati heroja koji je najviše učinio za neku svoju ulicu, za neki svoj kvart. I time mislim da se namećemo i da doprinosimo i kvalitetu života u zajednici, ali i našem kvalitetu da budemo što bolji. Mislim da je to, da je ovo udruženje Komnet jedna izuzetno važna stvar i svi zajedno ćemo raditi samo da nam bude što bolje i bolje. Hvala lepo. Hvala Emilija. Hajde mikrofon da ne šetamo mnogo. Danijela Ivanković, predsednica Društva novinara Niša. Dobro večer svima. Mi smo podrška i Komnetu i ProUNS-u. Učestvovali smo i pripomagali oko osnivanja Društva novinara Niša, samo da predstavim, više od 11 godina postoji kao udruženje. Ja ovde sada mogu da pričam, svako od nas najbolje zna kakva je uloga lokalnog medija u svojoj sredini. Ljude prvo interesuju od jutarnjeg programa do popodnevnog, šta se dešava u njihovoj sredini. Nacionalne medije prate da bi videli šta se dešava u državi. I ovaj problem sufinansiranja i finansiranja medija, to menadžeri mogu bolje da pričaju, ja mogu iz ugla novinara. Položaj novinara svakako nije lak u manjim sredinama. Neće mi zameriti kolege iz Beograda, nekako je tu malo lakše i na izvoru su informacija. Lakše se dođe i do marketinga. Manje sredine teže dolaze i do marketinškog novca. Projektno sufinansiranje nama jeste jedini izvor finansiranja. Retko ko se usuđuje da daje novac lokalnim medijima i to jeste veliki problem. Kažem, kolege koji su menadžeri, oni jako dobro znaju koliko je teško sastaviti kraj sa krajem. Gospođa Pečančić je malo čas spomenula da više nema lokalnih medija, frekvencije su regionalne. Novac koji lokalni mediji dobijaju nije regionalni. Mi i dalje dobijamo tu manju količinu novca. Nameti za plaćanje frekvencija su svakako ogromni,
Soko i OFPS su dve organizacije koje svi moramo da plaćamo, tako da naše društvo učestvovalo i u izradi ove medijske strategije, pričali smo i o tom projektnom sufinansiranju, negde mora da se nađe rešenje za te manje medije, kako da dođemo do novca. Kad kažem manje, to je uslovno rečeno manje, jer pokrivaju manju frekvenciju u odnosu na nacionalne medije. Međutim, svi znamo da i tamo žive neki ljudi koji interesuje da li ima problema sa vodosnabdevanjem, da li ima zastoje u saobraćaju, to ih više interesuje nego neke druge nacionalne teme. Krenuvši od jutra pa sve do popodneva, kažem, nacionalne teme prate uveče. Položaj novinara je takav kakav jeste, ni bolji ni loši, mi svi znamo, menjale su se vlasničke strukture, mi svoj posao moramo da radimo, svi se nadamo da će biti više novca. U privatnom sektoru, državnom, sada je to ostao samo RTS kao državna firma. To pa sad sve zavisi i od sposobnosti menadžmenta. Čuli smo malo čas da se gase veliki mediji, odnosno elektronski mediji, da više ima portala. Sve je to dobrim delom i do sposobnosti menadžera, tako da tržište je takvo kakvo jeste. Svi se snalazimo koliko znamo i umemo. E sad, to projektno sufinansiranje, mi smatramo da bi moralo, ne bi smelo da bude jedini izvor finansiranja, ali pričali smo i o tome šta ostavlja prostora lokalnim samoupravama u tom zakonu. Dakle, tu negde mislim da svi zajedno možemo da se udružimo. Komnet je zaista sjajna stvar, kuća u kojoj ja radim i od početka u Komnetu i zaista može mnogo da pomogne upravo na našim medijima da razmenjujemo informacije. Ne prave svi dečiji program, ne prave svi emisije zdravstva. Pomažemo jedni drugima jer svi znamo kada se konkuriše kod REM-a za neku frekvenciju, moramo da imamo određen broj sadržaja, određenih tema. Tako da je to ujedinjenje medija elektronskih kroz Komnet zapravo pravi potez, bar što se tiče elektronskih medija. Drago mi je Emilija reče da su nam i radiostanice pristupile, tako da je to zaista ovako jedna pozitivna priča. Ja se nadam bit će nas još više. Toliko od nas. Hvala. Zoran Veličković, predsednik PROUNS. Dobroveče svima. Ja, koliko moje sećanje doseže unazad nekih 15 godina, pratim razne reforme i uređenje medijske scene Srbije i u zadnjih 15 godina stiče se utisak da što se više trudimo da medijsku scenu dovedemo u pristojan primaran segment društva, nered u ovoj sferi postaje sve veći. Svima su usta puna javnog interesa, a sve je manje profesionalaca koji razumeju i koji znaju, a pogotovo i primenjuju šta je to javni interes. Godinama unazad medijska scena je iskrivljena, utučena i obespravljena, ali koliko od drugih, toliko mnogo više od nas samih. Isto toliko smo mi iz lokalnih medija strpljivo čekali da nam naša estamska udruženja UNS, NUNS, Local Press, ANEM, Nezavisno društvo novinara Vojvodine pomognu u prevazilaženju mnogobrojnih problema i nedaća. Bilans njihovog rada je nestanak više desetina lokalnih medija, mnogi medijski radnici i novinari su ostali bez posla, a oni koji još uvek rade su na rubu egzistencije. Onog trenutka, a to se desilo prelomno prilikom donošenja seta medijskih zakona, kada smo shvatili da o lokalnim medijima ova velika udruženja ne brinu, preuzeli smo stvar u svoje ruke i tada smo osnovali prvobitnu koaliciju Zoom, zaposleni u medijima, koja je okupila sve lokalne medije širom Srbije i zajednički smo nastupali u javnim raspravama i pokušali da izborimo što bolji položaj u medijskim zakonima za lokalne i regionalne medije. Koalicija Zoom je kasnije prerasla u udruženje, profesionalno udruženje novinara Srbije ili PROUNS. Znači, počeli smo kao i Komnet vrlo skromno sa malim brojem članova, međutim sada posle četiri, evo već smo u petoj godini postojanja, u ovom trenutku imamo
između 500 i 600 članova sa plaćenom članarinom za 2019. godinu, sa tendencijom i našom strategijom da do kraja godine učlanimo 800 članova u Provonsu. To je vrlo respektabilna snaga na ovim prostorima i osim UNS-a izražavamo sumnju da bilo koje drugo udruženje ima veći broj članova od nas. Pogotovo što zapravo naši članovi su nekadašnji članovi NUNS-a, UNS-a, svi oni koji su nezadovoljni iz lokalnih medija, koji su nekad bili u tim udruženjima, sada pristupaju nama jer su u nama prepoznali da istinski zastupamo interese upravo medija na lokalu. Snežana je ovde govorila da je izbrisana ta granica između lokalnih i regionalnih medija. Da, kada su u pitanju elektronski mediji. Međutim, kada su u pitanju štampani mediji, tamo su ostali. Kada su u pitanju radio stanice, i tamo su ostali još uvek lokalni radi. To se odnosi samo na televizije, jer je digitalizacija napravila taj iskorak da više nema lokalnih televizija nego su već regionalne. Ali zato imamo pojavu i poplavu, kao što si sama rekla, sve veći broj online medija i portala. I oni su od usvajanja zakona prerasli i svakog dana se množe. A radi se o medijima koji najčešće imaju po jednog ili ni jednog zaposlenog. I onda se stvara lažna slika o stanju medija u Srbiji, da imamo povećanje broja medija za 100 od donošenja zakona do danas, ali zaboravljamo da kažemo da imamo 1000 radnika manje zaposlenih u lokalnim i regionalnim medijama, jer su ugašeni oni mediji koji su bili respektabilni, kvalitetni, a njihovo mesto su uzeli neki drugi. Zbog toga je ova proporcija. Znači imamo u Komnetu negde oko 300 do 400 medija, a u Provonsu imamo samo 600 medijskih radnika. I to je onaj problem i to je ono sa čim se suočavamo svi na lokalu, da je sve veći broj gubljenja pravih i kvalitetnih novinara, pravog i kvalitetnog novinarstva, jer suočeni sa nedostatkom para, suočeni sa neizvestnom egzistencijom. I mediji koji su nekad bili kvalitetni, prinuđeni su i da smanjuju broj zaposlenih, da smanjuju, da bi zadovoljili neke minimalne kriterijume i potrebe da bi se sačuvale dozvole, ipak se sve to radi na uštrb kvaliteta, na uštrb programa, na uštrb profesije. Znači, intervencija je neophodna, potrebna, plašimo se da nova strategija koja daje odličan opis stanja u lokalnim medijima i registruje sve probleme, ali se plašimo da u medijskoj strategiji rešenja koje se nude neće poboljšati položaj medija, nego naprotiv da će ga još više pogoršati. Pogotovo što se u medijskoj strategiji, u onoj verziji za koju mi znamo, koja je prošla demokratsku proceduru, gde se pominje razvoj medija civilnog sektora. Jer i mediji civilnog sektora treba ih razvijati, ali ih ne treba favorizovati. Medijska strategija ih preterano favorizuje, gde ima mnogo više povlastica, a pri tome te iste povlastice koje su predviđene za medije civilnog sektora nisu predviđene i za lokalne i regionalne medije. Opet se regionalni i lokalni mediji dovode u podređeni položaj, pa se plašimo da ovom medijskom strategijom zapravo, bez obzira što svi potenciraju da treba da se podrže lokalni mediji, da zapravo se radi nešto suprotno. A zapravo to rade neka udruženja, upravo ova o kojima sam govorio, zbog kojih smo i mi bili prinuđeni da se samoorganizujemo. Za nas je takođe zabrinjavajuće što medijska strategija koja je prošla demokratsku proceduru i tekst koji je poslat u Brisel na usaglašavanje, za koji mi svi znamo, bez obzira koliko se nama dopao ili ne, ali opet bio predmet nekog usaglašavanja. Da se sada, nakon toga, pod pritiskom javnosti nekih, nazovi, relevantnih medijskih udruženja, popusta, dozvoljava se da se radi šta sad, i danas ne znamo koja je strategija u pitanju i koja je danas strategija predata i koja će strategija ići u Briselu. Ako je interes
da o medijskoj strategiji, o medijima odlučuju samo novinari iz kruga dvojke iz Beograda, onda to nije u redu. Ali neće moći tako, jer naše udruženja su sve jača, sve brojnija, ima nas i borit ćemo se i izborit ćemo se za naše mesto na medijskom prostoru Srbije. Meni je zadovoljstvo što sam deo cele ove priče i zadovoljstvo mi je što smo danas već počeli neki razgovor o nekom strateškom partnerstvu između Komneta i Provunsa. Jer to partnerstvo nam je neophodno. Kolege su pričali o značaju udruženja umrežavanja i Snežana je pomenula umrežavanje i Komnet kao asocijacija elektronskih medija koja okuplja oko 300 medija je vrlo jaka i snažna. A zašto želimo strateško partnerstvo? Upravo zato što najveći broj naših članova kad analiziramo su upravo potiču iz ovih medija koji su okupljeni oko Komneta. I logično je da jedno udruženje medija ima strateško partnerstvo sa udruženjem medijskih radnika koji su sa lokala, mada jesu mi lokalni, jeste da, ali iako smo lokalno formirani, mi globalno razmišljamo i pored lokalnih medija, pored članova, pored novinara, odnosno medijskih radnika iz lokalnih udruženja, u našim redovima su i medijski radnici iz politike, iz večernjih novosti, iz dnevnika, tako da iz RTS-a, znači ima nas iz svih sfera, ima nas od Bujanovca do Subotice, ima nas od Pirota do Novog Pazara. Hvala. Hvala Zoranu. Pošto vreme smo prilično potrošili, ja otvaram prostor, vreme za vaše pitanja, ako imate pitanja i predloge, sugestije. Da li ima neko? Ako nema, pitam kolege paneliste da li ima neko još potrebu za dopunom nekom? Ne. Hvala vam. Ako dozvolite, ja bih iz onoga što su kolege iznele, izveo neke zaključke čisto kao pravce u kojima bar organizatori ove tribine, Provuns i Komnet, mogu da deluju u narednom periodu. Dakle, projektno su finansiranje doraditi sa posebno apostrofiranom obukom ljudi u procesu sprovođenja, dakle od ljudi koji pišu projekte do ljudi koji rade u komisijama, do ljudi na lokalnom nivou, lokalnim samoupravama koji sprovode sve to, i neke sugestije u samom delu ako treba doraditi akta koja to regulišu. Povećati sredstva na lokalu, ja mogu samo da kažem, ne samo na lokalu, nego bih rekao i globalno, jer evo, pre godinu dana je britanska vlada naručila istraživanje koje je radio jedan univerzitet njihov i rezultati kažu da ni u jednoj Velikoj Britaniji, a urađeno je i u nekim drugim evropskim zemljama, ne mogu lokalni mediji preživeti i oni sada vode rasprave i verovatno će krenuti ka tome da je to jedini način da i njihovi lokalni mediji opstanu, da se ponovo vrati finansiranje iz budžeta, neki oblici, neki načini i tako dalje. Dakle, za to se moramo boriti u narednom periodu. Udruživanje ili umrežavanje, svejedno, ovo što je Komnet i tako dalje, je način kako se može pomoći sam sebi pre svega, a i zajedničkom snagom uticati na promenu tog ambijenta koji reguliše poslovanje i opstanak lokalnih medija. Poreske olakšice probati izdejstvati na više nivoa, više oblasti. Izmena zakona sa normama za popravljanje položaja lokalnih medija, to je pre svega ono što će uslediti posle usvajanja nove medijske strategije, da li do kraja ove godine ili početkom sledeće godine, to treba da bude završeno. Zatim, posebno videti kako pospešiti razvoj
programa na lokalnim medijima, na jezicima manjina, jer osim RTS-a i radiotelevizije Vojvodine, kao državnih, jeli, odnosno medija, jeli, sa tog nivoa i tog načina finansiranja, ne postoje drugi mediji koji, uglavnom, ili čast izuzecima koji se time bave. Osposobiti menadžersku strukturu lokalnih medija, to je ono o čemu je koleginica govorila, dakle, mislim da i tu ima zaista prostora da treba poraditi mi, pre svega kao udruženja. Ne znam šta se dešava. Osposobiti menadžersku strukturu, zatim nas same moramo osposobiti kao medije za novo vreme, prilagoditi se tome, obrazovati, edukovati i proizvoditi kvalitetnije novinare, jer prosto mi, lokalni mediji, retko možemo da zaposlimo školovanog u smislu sa fakulteta novinara, jer prosto ne možemo mu ponuditi uslove koji su adekvatni za njega, pa moramo sami da ih obrazujemo, edukujemo i otvoriti nova tržišta za otvaranje novih prihoda, novi vidovi i oblici, zajednički nastup putem neke jedinstvene agencije za nas lokalne medije. To bi otprilike bilo ono što sam ja uspeo da izvučem iz ovoga, ako neko od kolega ima još da doda nešto. Ne, hvala vama pre svega na izmenom vremenu da nas ispratite i hvala panelistima na izmenom vremenu i iznesenim idejama i predlozima. Hvala vama na organizaciji. Prijatno.